Bata Milu ne može niko da zajebe. Znam ja da to nije istina. Mene se to čini. Znam ja, sine Dragane, da ti nisi tu iz istinski. Jel tako? Tako je. Mene se pričinjava da si ti u kujne, a ti ko zna gde si ti. Ti si otišao negde po svetu. Mene se čini da si ti došao, da si se vratio, ali to zato što ja tebe mnogo volim, sine. Zato što sam nosio bradu i crnu košulju zbog tebe. Zato, sine, što sam te ožalio i što ću da umrem ako mi se ti ne vratiš. Sine, nećemo više nikada se rastavljamo. Je li tako, tata? Je li tako, tata? Tako je. Tako je, sine, dragane.